Emisija Leto na trgovima traga za najlepšim dvorištima u gradu, a danas to traganje nastavljamo. Nalazimo se u vinogradima i sa nama je komunalni policajac Aleksandar Milenković. Dobar dan. Dobar dan. Evo, nalazimo se u ulici 7 sekretara Skoja, ispred doma porodice Arangelov. Imali smo stvarno težak zadatak da izaberemo najlepše dvorište i eto, na kraju odlučili smo se za njihovo. Vlasnica ovog dvorišta, Nada Rangelov, danas nije sa nama da nam objasni koje se sve biljke ovde nalaze. Ali smo sigurni da je uložen veliki trud u ovo dvorište, što možete sami videti. Nalazimo se na aerodromu, a traganje za najlepšim dvorištem se nastavlja. Pa ćemo vidjeti šta je izabrala naš komunalni policajac Ivana Bijorec. Ovo je dvorište porodice Jovanović koje smo izabrali nakon dugog traganja i predstavit ćemo vam sad porodicu Jovanović. Sa nama se nalazi vlasnica ovog prelepog dvorišta, Milena Jovanović. Dvorište ima tri dela, pa ćemo pitati Milenu da nam objasni koncepciju. Ovde na ovom prednjem delu se nalaze ruže, kadifice, salvije, medovina, ilijanderi, četinari, bogumila, javor, nar, hortezije. Ima cvetnica i ima uglavnom su četinari. Gvineje i lipi jova i ledeno srce, petonije. Uglavnom sve što se sadi u dvorištima, to imam ja u dvorištu. Treći deo, ispred ima ruže, na bunaru se nalaze muškatle i četinari, isto je ruže, ima i dole ruže, a ovde ispred imam magnolionu koja ne mrzne i oko nje ima raznih biljaka, tako kao neka baštica gde ima svašta. Ja je zovem šok bašta, ali u njoj ima baš od svake biljke ponekad.
Nadam se da ste uživali u potrazi za najlepšim dvorištem u gradu. Vidimo se sledeće nedelje.